Na ovaj dan mladencima u goste dolaze oni koji su bili pozvani na svadbu i donose im poklone kako bi pomogli mladom bračnom paru da upotpuni svoj dom. Mlade domaćice sa druge strane moraju da pokažu da umeju lepo da dočekaju goste i ugoste ih. Jedan od srpskih običaja na mladence jeste i pravljenje kolača koji se zovu mladenčići. Lepi treba da budu. Kakvi? Pa znate kakvi su mladenčići, u mesu se pa lepo se našaraju od ozgo pa se namažu sa med. I tako. I šta kaže omladina vaša? Jel kaže da su dobri? Ručaju lepi. Ovaj praznik obiluje brojnim običajima. Pa tako bi na ovaj dan žene trebalo da ustanu rano i umese 40 kolačića. Mom sinu je imendan i ja to, znači, od početka pa do kraja morat ćemo da slavimo po nekakav prigodan ručak. Pošto on sad trenutno osutan, onda ćemo tata i ja, a kad on bude tu, onda ćemo se iskupa i tako. Imate neki dobar recept za mladenčić? Nemam, to mama sprema. Znači još niste... Ponekad, ali ona je ovako vrsna domaćica, pa onda to ona i pošalje. Da. Ovi kolači koji se prave od pšeničnog brašna premažu se medom, čime se izražava želja da bračni život bude sladak i nepomućen neslogom. Stariji tvrde da pre mladenaca nije dobro jesti ništa što je izniklo posle nove godine, dok je na dan mladenaca dobro jesti med, kuvanu koprivu i zelje da bi se očistila krv.